Ostalo još malo vremena, nekih 15 minuta do kraja našeg današnjeg druženja, ali evo, zaista imam jedno veliku čast i zadovoljstvo da u našoj emisiji predstavim i našeg dragog kolegu, koga ste vi, poštovani gledalci, naravno imali prilike da gledate na našem programu. Stiže iz Zrenjanina sa televizije KTV. Milenko Krišan. Milenko, dobro ti doma došao u Prnjavor, evo po prvi put. Pa jeste, prvi put, evo, posle koliko smo se nešto dogovarali, upoznali smo se pre neke 3 godine, evo, prvi put. I drago mi je što sam vaš gost ovde. I dobro nam došao. Pa bolje vas našao. Evo, pre svega, pre nego što počnemo razgovor, bio je juče 8. mart, ja tebe, Tijana, nisam video. Da. Pa eto, ja kao onako jedan džentlmen moram da ti uručim jedan ovako, jedan karanfil. A Bobanu? Odmah sam kupio voditeljku i sad možemo da nastavimo priču kako hoćemo, šta hoćemo. To je to. Izvolite, pitajte šta hoćete. Voditeljku sam kupio. Pre svega, samo pre nego što... Jednim cvijetom. Pa to je dovoljno za ovih koliko ste mi dali 5 minuta. Da date više vremena, dao bi već poklon. Šalim se, evo, pre svega, stvarno, još jednom kažem da mi je drago što sam vaš gost ovde i da evo pozdravim momke iza kamere i ekipu koja realizuje ovu emisiju. Veliki pozdrav za njih. Da. A ja ću da te pitam, s obzirom da si prvi put u Prnjavoru, kako ti se Prnjavor sviđa, koliko si ga imao prilike vidjeti? Pa onako, koliko smo se sinoć onako dobro zavoljali od nekih 9 sati pa do nekih 3-4 ujutru, onako bilo mi je dosta fino i dosta zanimljivo. Nisam obilazio ovako neke ovako grad preko dana, ali uveče... Mirno je da mu se noće sviđa. Došao si u radne dane, tako da je to... Pa ako su vam takvi radni dani... Naše radne dane. Takvi radni dani. Naše radne dane, tako da to je nemoguće bilo, ali naravno bit će prilike. Dobro, šalim se, stvara, ljudi su fenomenalni, lepo ste me ugostili, lepo ste me primili i ovim putem isto da pozdravim. Eto, pošto rekli nema želji pozdrava, ali samo ću reći one ljudi koji su me ugostili i primili, znaju oni ko su. Hvala vam, Veli. Tako. I kako je ovako biti u funkciji gosta, a ne s ove strane? Pa ne znam, eto, recite vi, nemam pojem, ja i dalje pričam. To ti sada vraćam za ono novogodišnje prošlo. Pa eto, to tako ide, da. Da, da, da. Daj da bi ti se vratili. Da uzvratimo, jeste. Da, evo, samo da upoznamo naši gledalci, mi inače zajedno radimo nekad u novembru ili početkom decembra mjeseca novogodišnji program. Već jedno 10 godina. Da, i tako se družimo tamo 3 dana u Zrenjaninu, zaista se lijepo provedemo. I naradimo. I naradimo, radimo dosta, eto, već 2-3 dana konstantno. Ali eto, uspijemo i mi za vrijeme tih radnih dana da izađemo bar malo i da upoznamo Zrenjanin. Pa ja ću se potruditi, pazi. Da, izašli ste, vidim, lepo vam je bilo. Čuo sam utiske, tako da sljedeći put ništa, samo da se to, jel te, ponovi. Pa da nije bio sa nama u gradu. Bio sam ja do određenja. Kao da nije bio. Da. Ništa, evo još malo da upoznamo, naravno, naše gledalce, što sad trenutno radiš. Novi projekti na KTV-u, jel se nešto radilo, se premalo? Trenutno i dalje radimo emisiju Talk Show, koja se, eto, emituje, to jest reemituje kod vas. Naravno, vidi, gledamo se u Beogradu, u Pančevu i u neke još države u bivše Jugoslavije. To naša direktorka Dana, eto, sve uspešno organizuje već nekih, eto, koliko, bar 18-20 godina. I u planu nisu neki dalji novi projekti, zato što sam trenutno preokupiran fakultetom. Eto, 3. sam godina na Fakultetu sporta i fizičke kulture u Novom Sadu. I eto, to gledam da to polako ide sve svojim tokom, da završamo, pa posle kad se to završi, neki novi projekti će doći sami, nadam se. A evo, naši gledalci imaju prilike kod nas na našem programu također gledati i talk show i folk show. Dobro. Snimale su se nove emisije kada je folk show u pitanju, ili tako? Ne, snimaju se talk show nove emisije. A, talk show. Talk show snimili smo 4 nove emisije. Onako, pravi aktuelni gosti, koliko to možemo da priuštimo u tom datom trenutku. Evo, ja bih eto izdvojio uvek aktuelnog, mislim, Bokija Miloševića, koji je zaista jedan vrhunski umetnik. Imali smo tu čast, eto, i Stevana Đelkovića da ugostimo. Došao je za mene uvek, onako, sa posljednim zadovoljstvom ugostim i Boru Đorđevića, odnosno Boru Čorbu. Eto, moram kažem zašto, jer jedan od osnivača Ribe čorbe je Rajko Kojić, koji je iz sela odakle sam ja, iz Jerkovca. To je ono vreme kada je čorba bila najaktuelnija. On je bio gitarista Ribe čorbe, nažalost nije više sa nama. Ali, eto, ostale su pesmi za njega i njegova dela. U pesmi Kad hodaš, ona solo deonica
je jedno od najlepših solo deonica u istoriji rock'n'rolla, tako da onako, pored njega još, eto, Milan Ivanović Morsić, moram da spomenem, jedan od osnivača, odnosno osnivač Beogradskog, pardon, medicinskog fakulteta, to je, on je rođen 1835. godine, znači 19. vek, i predavao je na medicinskom fakultetu sudsku medicinu, i dr. Stanislav Bukurov, koji je rođen 1905. On je vrhunski hirurg bio i isto je predavao na tom medicinskom fakultetu, mislim, anatomiju. Eto, odakle su još i kad potiču veze i zapošljavanje preko veze, tako da pošto su njeđer konca. Znači, kod toga i dovoljno u Srbiji. Zaposlio ga verovatno preko veze, eto, od kad još datira, tako da nemoj da se čudite sad što je to malo uzelo više maha, znači to je već iz 19. 20. veka. Već počelo se. Spremni ste, naravno, za izbore. Izbore, da. Pa, ajmo. Najde malo da se ajmo da, ajmo čisto kratko, čisto ajmo kratko. Da preskočimo izbore, ako može, ne znam. Može, naravno. Evo, u svakom slučaju, bit će dosta zanimljivih i gosti i u emisiji koja se, naravno, reemituje na našem programu. I evo, ja sam siguran da će naši gledalci, naravno, biti uz tebe, u tvojoj emisiji, naravno, cijeli tim ljudi koji radi na KTV Zrenjanin. Pa eto, ja tu emisiju ne radim sam, samo moram kažem da radim sa mojim koleginicom Teom Topić, ali ništa ni udato, a? Ovo je koje, to i ovim putem pozdravljam. E, ajde samo malo da se prisjetimo sada ovih naše saradnje kada je snimanje novogodišnjih programa u pitanju. Kako ste vi zadovoljni s nama? Kada mi dođemo tamo kod vas? Pa što se meni, da, pa eto, što se meni tiče, ja sam rekao da još kad smo se upoznali, mnogo ste mi dragi i ovako videli ste kroz, eto, naša, bar moje ponašanje prema vama, tamo kakav sam bio domaćin, nadam se sam bio dobar. I ja tu radili smo par priloga, znači dao sam vam više nego vi meni, što sad dajte ovih 10 minuta, ali dobro, vi ste imali malo više, ali ajde, Bože moj. Razumit ćeš s obzirom da ovo ide uživo, a mi smo snimali. Mi smo. Pa dobro, mi smo snimali. Ograničeni vremenski, jeste. Dobro, ako vi tako kažete. I vi ste svakako zadovoljni tako sa našom televizijom i sa radnjom koja već dugo godina traje. Da. Opet kažem, pre svega je jako dobri, pozitivni ljudi u novoj televiziji i eto, saradnja traje, što se meni i vas tiče 3-4 godine, je li tako, a što se tiče Dane same i ove televizije već nekih dobrih koliko 10 godina. Da, sigurno. E tako, Obane. Šta je, smo završili? Hvala ti puno. E, da si donio 3 karanfila, bila bi druga priča. Ovako je, u subzirom da je ostalo 5 minuta vremena do kraja našeg emisije. Jeste, imamo pobjedničku pjesmu, dobro. Čujemo, to su ministarke, ali moramo prije svega naravno i da odjavimo u našu emisiju i da se naravno zahvalimo našim prijateljima koji su svake nedelje sa nama. Dobro. Hvala Milenko što si, Milenko, na našem prostoru se kaže Milenko, ali pa samo možete, Milenko je pa tamo preko granice. Da, zavisi kako pa hoćete. Pa se malo ispravljam, ja da te pravilno. Ne, ja te puštam da ti... Ti si meni jako, draga, možeš da me zoveš kako hoćeš. Eto, još ti me poljubila na početku emisije, kupila si me ovdje. Zašto ti je prošlo ovih 10 minuta? Pa, prošlo mi je brzo, znaš, to je to. Hvala ti što si došao. Malo da te naša publika, da te naši gledalci malo bolje upoznaju. A mi ćemo se družiti još poslije emisije. Eto, hvala vama, stvarno što ste me pozvali, što sam bio vaš gost i eto, nadam se da će se ponavljati, da ćemo se uskoro vidjeti. Svakako, hvala ti. Nećemo više pričamo, to je to.